Ja izbilja nisam, izbjegavao sam ih koga? Prat. Ovaj, aha, pa deći, to... dobro. Peace, ne, brother, u skladu. To mi je rekelo ovaj, da sad, da je bilo dosta po pi***u, da sad ga pusti na miru, jer je dovoljno kaj je pročitalo ovo, dosta mu je bilo kaj je pročitalo naslov, ovaj, da se bodalac već ono, živ smrzava. Hajmo odjaviti.